Poštovani gledaoci, dobroveče, gledate Oko, ja sam Zoran Stanojević. Prijem u Akademiju nauka i umetnosti najviše je društveno priznanje koje naučnik ili umetnik može da dosegne tokom života. U Srpsku akademiju nauka i umetnosti prima se jednom u tri godine, izbori su u novembru, tako da ne iznenađuje zainteresovanost javnosti, posebno naučne i umetničke, ko su kandidati. Ovo je ta izborna godina, ali ovogodišnji izbor prati neobična buka. Sumnje u odluke izbornih tela Srpske akademije nauka i umetnosti prilikom odluke o tome ko će biti predložen za izbor, sumnje u izborni proces, u svemu tome saznajemo iz medija gde se oglašavaju nezadovoljni među njima i neki akademici. Da li je SANU zaista u krizi, kao što se može čuti, ili se od akademije traži da pod pritiscima promeni izborna pravila, o čemu se takođe govori? O tome danas razgovaramo sa predsednikom Srpske akademije nauka i umetnosti, profesorom Vladimirom Kostićem. Hvala što ste došli. Hvala vam. Jeste li kao predsednik zadovoljni dosadašnjim izbornim procesom u SANU? Bilo bi jako pretenciozno da ja budem zadovoljan ili nezadovoljan. Taj izborni proces je jednostavno legat koji je nama ostavljen praktično decenijama. I on podrazumeva nekoliko stvari koje je jako bitno da javnost razume. Proces izbora u akademiji traje godinu dana. U tom procesu se pre svega evidentiraju kandidati koji mogu da dođu u obzir. Evidentiraju ih odeljenja i institucije koje mogu da ih predlože, institucije nauke i institucije umetnosti. Nakon toga oni koji su predloženi unutar odeljenja moraju da dobiju u jednom prvom izbornom krugu barem 50% glasova odeljenja, ima 7-8 odeljenja, 4 prirodno-matematička, 4 društveno-humanistička, jedno umetničko, da bi uopšte bili ne sada samo neko ko je evidentiran, nego postao zvaničan kandidat tog odeljenja. Zatim se negde, kao što i sada bilo, krajem maja zapravo vrši izbor onih koji će postati zaista kandidati i čije će imena otići na skupštinu. Znači, nekoliko načelnih elemenata koje hoću da kažem. Ovo što radi akademija, koja je definisana zakonski, ja hoću to da pročitam da bi se znalo, da je to samostalna ustanova kojim upravljaju njeni članovi. I to je tako svuda u svetu. Ima jednu privilegiju koja naravno sa sobom nosi odgovornosti, kojih akademija mora da bude svesna. Ne kažem da uvek nije bila bez greške, da ona zapravo ima pravo da bira svoje članove. To je pod brojem 1. Pod brojem 2, tako jedna institucija je takođe kroz zakonske regulative definisala da je tajno glasanje zapravo institucija kojom se ti ljudi biraju. Tajno glasanje je demokratska procedura, ali istovremeno ima i kontrapunkt. Ona dozvoljava izvesne, ako hoćete, proizvoljnosti, pa subjektivnost, pa na neki način da i neke stare hipoteke, omraze, pizme koje ja sada neću da definišem, mogu da se sakriju. Mogu da se sakriju za tajno glasanje. Ali je to pravilo igre koga su svi koji su u ovaj izborni proces ušli bili svesni. Ništa u suštinskom smislu nije u tom procesu izmenjeno u odnosu na prethodne decenije. Da li ste dobili bilo kakvu primetbu? Ja ću samo da izvinjam se, gospodine Stanoviću. Jer je bilo primetbi koje nisu potpuno bez osnova kada bi bilo drugačiji sistem glasanja. To je, nama treba obrazloženje zašto neko nije izabran. To je jednostavno potpuno u kontradikciji sa konceptom tajnog glasanja. Na koji način da obrazlažem činjenicu da su neki ljudi tajno odlučili ovo ili ono? To je praktično u suprotnosti sa logikom. Tajno glasanje se ne može obrazlagati. Da se vratimo samo malo unazad. Dakle, prvo, da li ste dobili bilo kakve primedbe na formalni postupak? Da nešto nije poštovano od onoga kako je postupak zamišljen, odnosno kako se inače sprovodi? Do ovog trenutka ne. Da postupak isti kao što je bio u ranijim izborima? On je isti. Znači, razlike koje su se ovog puta javile, i to je nešto što je potrebno da javno zna. Akademija je zapravo u ove izbore, kao i protekli u ostalom, ali ovaj izvršni odbor koordinira, ušao sa dramatično narušenom ravnotežom, balansom između deljenja. Mi u ovom trenutku imamo samo 21% člana, znači svaki peti pripada društveno-humanističkim naukama. Ja ovo ne govorim sada prvi put, ja sam to govorio na Skupštini. Akademije koje su pravljene, bez obzira da li neko voli taj izraz ili ne, da se dominantno bave identitetskim naukama, jezikom, istorijom i tako dalje,
U ovom trenutku zapravo tek svakog petog člana imaju koji bi bio sposoban da se time bavi, a čitave oblasti zapravo više ne pokrivaju. 65% članova su iz prirodno-matematičkih nauka, a samo 14%, znači svaki sedmi, su umetnici. Suočeni sa tim, sa jednom hipertrofijom koja je dovela da su dva odeljenja, recimo, medicine, matematike, fizike i geonauka, dva odlična odeljenja, uzgred bude rečeno, predstavljali vrlo blizu gotovo 50% aktivnog članstva. Mi smo doneli skupštinsku odluku da se uvede numerus clausus na ta odeljenja, da bi se otvorio prostor za društveno-humanističko odeljenje. Sa druge strane, jedno naše odeljenje, politikom koju možemo da diskutujemo, umiranjem članova, što nas izgleda neće mimoići nikoga, je spalo na 6 članova. U tom kontekstu, čak neke neophodne distinkcije u okviru izbora nisu mogle da se postignu. Statutarno i numerus clausus i mogućnost da se dovedu ili pozovu ljudi iz drugog odeljenja da pomognu izbornom ciklusu, je znači statutarno poznata mogućnost i ona je upotrebljena ovoga puta sa kolegama sa istorijskog odeljenja, koje su ljudi iz društvenog odeljenja zamolili da im se pridruže. Nekada, koliko pre nekoliko decenija, to je bilo jedno isto odeljenje. Dakle, postoji neka vrsta tradicije njihove saradnje. Sve ostalo je bilo apsolutno isto. Ali i ovi potezi koji su napravljeni, napravljeni samo sa jednom namerom, da se ovaj balans, ako je moguće, okrene u drugom smeru. Međutim, kad čitamo po medijima primedbe onih koji nisu zadovoljni, čini se da tu ima argumenata. Kako vi te argumente tumačite? Da se odmrzujemo. Ima nekoliko stvari koje su me potpuno porazile. Recimo, činjenica da je osoba koja se osjećala nezadovoljno, jedan naš ugledni filozof, koga imam čak i zadovoljstvo da u ovom trenutku čitam, i rekao da se mi prema njima odnosimo kao prema ulici ili kao prema gubitnicima. To je možda njegov osjećaj. Imate moju reč, ako vam ono nešto znači, da ni jednog čoveka koji učestvovao na izborima akademije ne smatra manje zaslužnim ili manje uglednim od moje malenkosti. Samo je nemoguće da svi uđu. To su čitavi nizovi okolnosti. Ja hoću kratko da vam kažem da je 95 osoba predloženo sa strane, 64 samih odeljenja. To ne čini ukupan broj od preko 150, zato što se mnoga od ovih predlaganja preklapaju. Predloženi su iz odeljenja i iz umetničkih i naučnih institucija. Ali to je preko 100 ljudi. Tih 100 ljudi, apsolutno, nijednog. Niti smatram ulicom, niti smatram da se odmrzujemo gubitnikom. A jeste li neki... Samo da dozvolite, duboko verujem. Duboko verujem, koliko god to nekom zvučalo sada cinično, da je i sama kandidatura za mesto u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti, čija izborna procedura nije nužno potpuno objektivna, da se oko toga dogovorimo, ne, nije nužno odgovorno. Jedan Crnjanski nije bio u akademiji. Ima verovatno još mnogo značnih imena. Ali 1400 imena... Recimo, interesantno je da kažete jesu li Tesla i Milanković bili akademici ili nisu. Budući da se to ovih dana pojavljuje u medijima da nikad nisu bili akademici. Ja moram da kažem da to... Na sramotu sanu, kažem. Ozbiljna neodgovornost onih koji su to rekli. Ja se nadam nenamerno, jer ako je namerno, u tom slučaju se radi o nekoj vrsti praktično aktivnosti koja ima nekakav smisl protiv akademije. Nekakve, ako hoćete, i durme. Jer, molim vas, Nikola Tesla je postao član Srpske akademije nauke i umetnosti u pretprošlom veku, 1894. godine. Činjenica da on nekoliko decenija čekao da postane redovni član. Predložen je od strane jednog Milankovića, sada da ne ulazimo, i kada je izabran u Srpsku kraljevsku akademiju, dozvolite mi taj mali luksus da pročitam njegov telegram. On je poslat akademiji, Srpskoj kraljevskoj akademiji. Vaš jučerašnji telegram donio je vest da ste me primili u vaše neumrlo društvo kao pravog člana. To je nekada bilo za redovnog člana. To je retka i velika čast koju duboko osjećam, potpuno cenim i prijam sa ponosom i zahvalnošću nadi. Pazite tu vrstu otmenosti. Da će se tokom vremena smatrati zasluženo. Rekli ste da ga je Milanković predložio. Jeste. Je li Milanković bio član akademije? Milanković je par decenija bio potpredsednik akademije. Ne samo da je bio član akademije. On je imao svoju sobu u kojoj je radio. On je bio potpredsednik akademije. Verovatno da je hteo, možda je mogo da bude i predsednik. Ne ulazim u to. Ali to jednostavno predstavlja jednu ozbiljnu dezinformaciju na kojoj se posle toga gradio, rekao bih, jedan
moralni kredit da se upre prstom akademiju, kažu ne, vi niste primili, imamo mi svoje grehe i na nas se može uprsti prstom, ali to nije Tesla i to nije Milanković. Argumenti koji su se pojavljivali u javnosti, verovatno ste vi imali i više argumenata koji su dolazili do vas mimo javnosti. Jeste li svaki od njih uzeli u obzir? Imali nekih za koje biste rekli ovo stoji, ali zbog raznih razloga, kao što ste spomenuli, načina izbora, neke stvari ne mogu prosto tako da funkcionišu, a i Akademija, rekli ste, sam ima svojih mana. Akademija, i to je rečeno nekoliko puta. Naravno, reći se da to, kad počnu zapravo emocije da rade, onda više nema mogućnosti da se međusobno slušamo. Nekoliko puta sam rekao i zbog toga bio kritikovan Akademiji. Da Akademija nije institucija u kojoj su svi najpametniji ljudi Srbije. Mnogi jesu, ali mnogi nisu. Akademija u ovom trenutku i u ovom kontekstu jedne, da tako kažem, postromantičarske akademije, znači u novom vremenu, mora da obezbedi prostor za komunikaciju ljudi koji su sposobni da o različitim stvarima daju svoje mišljenje. Pre to mi smo dužni. I ja vam tvrdim da ćemo mi to raditi. Da analiziramo sve što iole ima senku racionalnosti. Govorite o tim kritikama? Apsolutno. Apsolutno. Daleko od toga da mislim da smo bezgrešni. Ali su, kada su ulazili u ovaj proces, oni svi znali ova pravila igre. Mi u godini izbora ne možemo da menjamo. I sada kada ide kritika za tu vrstu nepokretnosti akademije, ona ne odgovara istini, jer ljudi nisu informisani. U akademiji je, tačno pre godinu dana, započeta aktivnost, potpisima moje malenkosti, ali ne i mojom inicijativom, da se sledeće dve godine, znači postizborne, posvete razmišljenju kakva akademija treba da bude u barem prvoj polovini 21. veka, sa svim promenama koje bi trebalo da obuhvati primanje ljudi iz drugih disciplina nauke, umetnosti. Da li su ovo najozbiljniji, najbolji oblici organizovanja, pa konačno i same izbore. Prema tome neka se ne brinu i ljudi koji nas kritikuju s pravom ili bez prava, jer imaju jednog i drugog. Akademija će pokušati da na te izazove odgovori. Potpuno smo u obavezi da racionalne kritike razmotrimo. Neki kritičari kažu da se vrh akademije mešao u izbore. Vi ste vrh vrha akademije. Kako primate tu vrstu kritike? Strašno teško. Jer moja greška je što se nisam mešao. Ja sam hteo da izigravam nekog duha iznad močvare koji će pustiti da se stvari spontano odvijaju. Danas ja u svom odelenju, recimo, žena koja je predložena nije bila moj predlog, ali nije ni greška. To je osoba koja spada u nekoliko najboljih kandidata i moguće da ja nisam bio u pravu. Dakle, to što je ona izabrana, zaista nije greška. Bez obzira što ja tako nisam mislio. Mislite što je kandidovana? I što će biti na skupštini, što će se u njoj glasati. Ona je jedini kandidat, jer je numer u Slavozu za medicinu bio jedan član. Tako da nekako muticaju. To su priče koje bi trebali u najmanju ruku da diskredituju moju malenkost. Ja sam na skupštini, ako se sećate, rekao, što je potpuno pogrešno preneto, ukoliko se nađe 10 ljudi koji će reći da sam ja vršio pritisak, čak i ako lažu, da ću ja podneti ostavku. Čak i ako lažu, ali neka se nađe 10 ljudi koji će reći Kostić je nama rekao glasajte ovako ili onako. U društvenom konkretnom delenju moram da kažem da se radi o takvim osobama kojima bi verovatno moja namera da im nametnem, to je profesor Krestić, Mihajlo Vojvodić, da ne navodim sad svih pet, Mira Živojinović, moja namera da njima nametnem svoje mišljenje verovatno bila praćena nije za ovaj medijum, ali čak i psovku. I bio bih verovatno i kao predsednik akademije trajno odstranjen iz njihovih komunikacija. Ako neko stvarno mi da ja tim ljudima mogu da kažem birajte tako i tako, onda on ne zna šta je akademija. Što znači da vi poručujete ovim da takva vrsta mešanja vrha, bilo šta da se podrazumije, nije moguće? Apsolutno ne. Kad nekom naučniku kažete da je malo ko iz prvog puta primljen, šta je pouka toga? Vidite, ovo čemu vi govorite zvuči na izvestan način pretenciozno, pa pomalo i bahato. Otprilike nema veze što si odbijen, možda sledeći put. Suština je da pored ostalih elemenata koje mi navodimo, ja sam donio to čisto da javno zna u okviru našeg
sagledavanja onoga što neki kandidat treba da uradi, mi u referatu moramo da dokumentujemo da li je taj čovjek napravio nove generacije naučnih radnika, doktoranata, dakle svoju školu u Srbiji, međunarodnu saradnju, da li je radio na organizovanju nauke, da li je formirao laboratoriju. Ukazuje se na one delove opusa kandidata gde je kandidat bio vodeći istraživač, dakle spiritu moments nekog istraživanja, odgovoran za zamisao, organizovanje rada, prezentaciju i prihvatanje rezultata od strane međunarodne naučne javnosti. Moram da kažem da akademija nema puni uvid celokupne akademije u ono što je naučna zajednica Srbije. Lagao bih ako bih rekao da mi tačno znamo ko je ko, šta je šta. Oni koji to tvrde, mislim, su strašno pretenciozni. I unutar akademije. Zato i otvorim prostor da naučne i kulturne institucije predlažu druge kandidate. Evo, koleginicu koju sam pomenuo, koju smatram da je dobar izbor iz medicine, recimo, nju je predložilo Srpsko lekarsko društvo. Prema tome, zato je nama potrebna pomoć tih institucije. Samo što ljudi ne shvataju, ovo nije konkurs. Dobro, ali šta, ovo je javni poziv. Da, ali šta kad nekome kažete to upravo polako? Ja to ne kažem nikome. Ja samo kažem nekome da on ne postaje manji ukoliko na jednom izbornom ciklusu nije dobio dovoljan broj glasova. Jer nije bilo nemoguće da i na ovom i na prošlim izborima svi koji su se kandidovali, odnosno koji su kandidovani, dobiju taj glas. Jer bi akademija umjesto danas 122 aktivna člana. Jer umiremo, gospodo. Umiremo masovno. Takve su nam godine. Bi bila mnogo veća nego što je njen nekakav prirodni numerus clausus, to je oko 150 članova. A s druge strane, radi se sve, kandidati su svi vrhunski naučnici i umetnici, svi. Ako smijem tako da kažem. Možda postoji potpuno neka marginalija ljudi koji sami sebe predlažu. Oni su odbijaju od samog starta. Oni koji uđu u taj proces. Nijedan od njih nije čovjek bez vrednosti. I imaju pravo zbog tih svojih uspeha da budu sujetni. Kako sada vi tu situaciju svi zajedno da prevaziđete da u neku korist srpske nauke, srpske umetnosti? Znači da ne dođe do neke podele, ogorčenja i bilo čega zbog izbora u akademiju? U ovom trenutku za to nemam recept. To je ono što pokušamo u sljedeće dve godine da uradimo, da akademija još transparentnije ili još preciznije utvrđuje ono što predstavlja hijerarhiju u srpskoj nauci i u srpskoj umetnosti. U tom smislu, još jedan ponavljam, nema govora da o bilo kome, govorim pre svega o sebi i izvršnom odboru, koji uzgled bude rečeno je jedan od primjera toga da je retko ko u izvršnom odboru izabran iz prvog puta. Znači, oni koji vode akademiju imaju to iskustvo i ne rade se o bahatosti, nego o činjenici da ponekad je potrebno da prođe izvesno vreme da se sagledaju dostignuće izvesnih osoba u ovom i ovakvom konceptu izbora. Da li je on dobar? Molim vas, pročitajte Malofoja i Fotelju na seni. Pa jedan Volter je izabran iz ne znam kog puta. Na njegovo mesto su birani ljudi za koje se posle nije znao tačno ni čime su se bavili. Da li je to dobro? Pa ne, nije. Da li je akademija greši? Pa ne, apsolutno. Ja to ne negiram. Ali da li su? I tu počinje jedna vrsta nesporazuma. Ljudi koji su predloženi, kako je rečeno, mediokriteti, potrčkala i vodonoše, ne, nisu. Mi smo napravili posle ovih žalbi dve konferencije odeljenja prirodno-matematičkih i društvene, da sagledamo te ljude. To su ljudi koji imaju delo. To nisu besmisleni ljudi. Prema tome, vaše nezadovoljstvo ne sme da se bavi zapravo transponovanje tog nezadovoljstva na one ljude koji su prošli, nazivajući ih na način na koji ja sebi, sem ako bih govorio o svojoj malenkosti, ne bih se usudio da govorim ni o kome drugom. Ni onima koji su izabrani, ni onima koji nisu izabrani. Nema mediokriteta, potrčkala i vodonoša. Bili ste prilično protiv toga da se bilo kakav kvantifikator, odnosno da se bilo kakva ocena uzima, odnosno brojka kao kriterijum za prijem u akademiju. Hiršov indeks je spominjao kao jedna od stvari po kojima se meri uspeh naučnika. Zašto smatrate da broj ili već takva neka procena nije dobra kao kriterijum za ulazak u akademiju? Ne, to je pogrešna optužba. Čak sam ja svoje vreme primao kletve zbog uvođenja prvih numeričkih kriterijuma i na medicinskom fakultetu u doba kad sam bio dekan, o čemu postoje pisane dokumenti. Međutim, kvantitativni aspekti su samo neka vrsta orijentacionog aspekta. Orijentacija da se radi o nekome koji je vredan, koji produkuje i koji ima nekakav ugled. Cinici kažu da broj vaših radova ne govori ništa o njihovom kvalitetu.
on govori o tome da ste vi vredni i da pišete radove. Ali kombinacija broja, kombinacija... Dozvolite, Hiršov indeks, mora javnost da zna, pošto se njime mahalo, Hiršov indeks predstavlja broj koji predstavlja onoliko vaših radova koji su u kojima ste autor ili koautor, u kome ste citirani barem onoliko puta koliko taj broj iznosi. Naprimjer, ako je to broj 15, ja imam 15 radova koji su citirani 15 i više puta. Ima dve stvari u kojima moramo da se razjasnimo. Hiršov indeks ni u kom slučaju ne ukazuje na kvalitet tih radova i da li ste vi u okviru sami autor ili u okviru nekakve ekipe, da li ste vi taj koji je praktično spiritum omen toga rada ili samo sporedni saradnik. Vi danas imate u fizici ili medicini radove sa stotine autora, to se ne odnosi naravno na ljude koji se žale s odmrazumom, koji apsolutno sada kvare tu simetriju. I vi imate ljudi koji su, rekao bih, veštački sami sebi digli ugled. Sa druge strane, Hiršov indeks nikako, i to moram vas s punom odgovornošću kažem, ne može da se koristi za poređenje različitih naučnih disciplina. Jer je ta razlika, čak i u većim celinama, reda veličine puta 10. Što će reći, recimo, ajte da kažem najbanalnije. Ako je jedan fizičar citiran 1000 puta, verovatno će da čovek njegovog kvaliteta u molekularnoj medicini ili u genetici se iskaže je da bude citiran 2200 puta, otprilike. Za jednog matematičara to je otprilike 560. Dakle, razlike su po 4-5 puta. Mislite da ne mogu da se između različitih disciplina koriste? Ne može. Evo, hoću da ilustrujem upravo na primjeru odeljenja. Da li je jedan vrlo ugledan čovek trebao da bude primljen ili ne, ja nisam učestvovao. I neću sada da se izjašnjavam, mada bih mogao da se izjašnjavam. Ali činjenica njegovi kontrakandidati u tom slavodobitnom navođenju da se ima onoliko koliko njih četvoro zajedno. On se poredi sa jednim taksonomom koji je otkrio 8 novih životinskih vrsta. Ja ne kažem da on treba da bude izabran, samo govorim činjenice. Koji je završio jedan posao zapravo klasifikacije biljnog sveta u Srbiji. To što su drugi to završili u 19. i 20. veku, to je druga priča. I on ne može da ima više od 15-ak na Hiršovom indeksu, jer je takva oblast. Ali da ne bismo sad otišli previše u bavljanje pojedinačnih... Ali moraju da znaju ljudi da ja, recimo, koji se bavim neuronaukama, imam na raspolaganju preko 2000 časopisa, dok neko ko se bavi humanom antropologijom ima 120, njegove šanse da publikuje onoliko koliko publikujem ja su znatno manje. Iako sam ja od njega bolji u Hiršovom indeksu ili broj citata, verujte mi da to ne znači da sam bolje naučio kod njega. Ali kod izbora u akademiju, da li se odluka na kraju ostavlja samo na čast i moral članova akademije ili postoji još neki drugi kriterijum koji tu učestvuje? Te kriterijumi su navedeni... Rekli ste ovo što ste rekli. Na kraju kad se donosi odluka, dakle, da li sami akademici koji glasaju čuvaju čast i ugled akademije svojom čašću i svojim moralom? Da li to u svakom slučaju bilo bi... Užasno nekorektno da kažem da. Sigurno da imaju oni koji koriste instituciju tajnog glasanja. Nas pobeđuju godine. Pobeđuju, ako hoćete, premorbidne strukture ličnosti. Ja ne kažem da smo mi idealni, idealno tipski sa aspekta morala, časti i tako dalje. Ali najveći broj akademika pogleda, verujte mi, referate, zna o čemu govori, diskutuje međusobno do zadnjeg časa koji je tajno glasanje. I u tom trenutku, u toj situaciji, on zapravo, sem svoje savesti, nema nijedno drugo posmatrače, nijedan drugi korektiv. Ali je tako svuda u svetu. Treba li sporovi, kao što je ovaj, da budu, da li je dobro da javnost ima uvid u njih i da zna šta se dešava u akademiji ili neke od tih stvari treba da ostanu unutar same akademije? Ne. Kakav je vaš stav? Ne vidim razloga da bilo šta ostaje unutar same akademije. Evo, ako je to potrebno, ja ostavljam potpuno otvoren mogućnost da bilo ko dođe u akademiju ili da me pozove da ja odem, možemo sesti ako treba i u kafanu da porazgovaramo šta su žalbe, šta su problemi, bez obzira što ovim na neki način vjerojatno detronizujem poziciju predsjednika akademije. Ali nisam ni došao da bi sedeo na bilo kakvom tronu. Želeo sam da na neki način ojačam jednu instituciju koja je duboko verujem ovom društvu potrebno. Što se mene tiče, hajde da je rušimo. Ali morate reći razlog zašto da je rušimo. Ti ljudi, ako hoće, ostavljam potpuno otvorena vrata da o svakom problemu koji postoji porazgovaramo, sem o rušenju akademije.
Jer ako neko predloži da stranci učestvuju u izboru članova Nacionalne akademije, onda on ne zna šta je Nacionalna akademija. To nije projektni ciklus. A sa druge strane, star sam dovoljno da znam, kad su stranci učestvovali u nekim projektnim ciklusima, na koji način su se sa aspekta banalne politike odnosili prema našim projektima u društveno-humanističkim naukama. Prema tome, nismo mi ni bolji ni gori od ostalih. Ako nešto i ne valja, sigurno se da možemo da popravimo. Ja im stojim na raspolaganju. Ali ima akademija svoju jedinstvenu politiku ili je to zbir vektora svakog akademika, pa mnogo puta, kojima... Gospodine Stanoviću, mnogo puta sam rekao, akademija je apsolutno skup ukletih pojedinaca. I ko tu pokuša da napravi jednoglasje, osuđen je na propast. I dobro je što je tako. Ali niste, mi nismo politička partija. Ali niste bili nezadovoljni, ne mogu da kažem jednoglasjem, ali dosta velikom većinom kod ovih glasanja sada? Nisu ova glasanja pokazala veliku većinu, da se razumemo. Većina je zapravo... Danas u akademiji nije lako postići, recimo, dvotrećinsku većinu. Tako da ovde nema u izboru ovih 26 kandidata za koje tvrdim da su vrlo kvalitetni ljudi, u principu. Kao što tvrdim da su mnogi kvalitetni ljudi ostali van tog kruga, nije bilo tog jednoglasja. Mislim da, nisam siguran koliko će ga biti na samoj skupštini. Koliko ste zadovoljni radom akademije od kako ste vi na njenom čelu? Ako hoćete pošteno, više sam na onom polu koji bi odisao nezadovoljstvom. Nekako mi se čini da u pojedinim momentima, upravo zbog svojih nesposobnosti, udaram prutom po vodi. Ali smo nešto pokrenuli. Akademija, ako ništa drugo, postala nešto vidljivije. Uveli smo izvestan broj rutinskih aktivnosti, obeležili stvari koje očigledno nikog ne interesuju. Jer u kritici akademije jedna osoba koju ja vrlo cenim je, recimo, kad sam naveo galeriju, on je i da je, recimo, u prošlih godinu dana akademiju ušlo 180.000 ljudi, da je bilo svakih 1,4 dana nekakva nova aktivnost. On je rekao, pa možda su ušli i zašli. Moguće, ja ne tvrdim da to nije tačno. Ali sumnjam. Pretpostavljam da je neko ipak malo ostao i saslušao šta je tamo bilo. Kada sam htio da govorim o galerijima, onda su rekli, od kada se to akademija bavi galerijskom aktivnošću? Bavi se, jer da nema akademije, Beograd ne bi vidio, recimo, samo ove godine jednog Vozdenovića. To znači da ste negdje ipak pozitivni prema ove tri godine koliko ste na čelu akademije? Pozitivan sam prema naporima. Rezultati tih napora, moji prijatelji imaju pozitivni odnos, moji neprijatelji imaju potpuno negativan odnos. Ja sam negde bliži neprijateljima nego prijateljima. Na samom smo kraju, imam još dva pitanja koje bih volao da postavim. Vaš jedan prethodnik u akademiji je napisao, u ćutanju je sigurnost. Vi se baš ne držite te maksime, vrlo ste spremni da govorite otvoreno i o radu akademije, bilo čemu. Zašto? Zbog toga što ukoliko bi se ćutanjem branili, a ćutanje u jednom trenutku u akademiji bilo proglašeno za svojevrstan oblik mudrosti, posebno nakon iskustva koje su postale s memorandumom, je zapravo, rekao bi, neka vrsta suicida same akademije. Ili bar mi koji, eto, tu smo prolaznici, na neki način vršimo eutanaziju institucije koja nam je dala prepoznatljivost. Ćutanje ne koristi nikom i ovom društvu nije potrebno. Akademija treba da se oglašava onome u čemu ima izvestan know-how. Ona ne može kolektivnim glasom da govori. Ona nije horsko pevanje. Ali može da kaže u čitavom nizu stvari. I ona je prošlih godina po nešto izjavljivala, po nešto izgovarala, pre nego što su to izgovarali bilo ko drugi. Međutim, postoji jedan problem sa akademijom. Akademija, svako ima svoj privatni doživljaj akademije i ona mora bude onaka kakav moj privatni doživljaj. Veliki broj je doživljaja kao apsolutno političku organizaciju par excellence, ne shvatujući da u političkom smislu, ideološkom, akademija je samo neka vrsta odraza ovog društva. Trebala bi da bude sofisticiranija, otmenija, korektnija, ali nije bitno homogenija. I sa te strane, ukoliko mi budemo ćutali, mi smo sebe na neki način osudili na nestajanje. Profesore Kostiću, hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam najviše. Još jedan put hteo bih da samo naglasim da je ovo prva prilika da nešto kažem o ovim svim nemilim događajima, da ih je bilo i u toku svih prošlih izbora, osim meni sedmi izbori u akademiji. Zaista, ostajem otvoren za svaku diskusiju i nikoga ko nije uspio da prođe ovu proceduru, ne smatram gubitnikom.
Hvala profesore Kostiću, poštovani gledalci, gledali ste oko, verujte našim očima.